Danas ću pričati o načinu instaliranja besplatnih aplikacija i igrica na vaš iPod Touch, iPhone ili iPad. Za ovaj poduhvat morate imati jailbreakovan iOS uređaj, a tutorial za jailbreakovanje možete naći među mojim snimcima, a i leteće ovako tu da negde po ekranu, znači bit će link za taj snimak. Nego da počnemo, ukoliko imate jailbreakovan uređaj, otićete na Cydia aplikaciju, znači idemo ovako, meni se nalazi ovde, uđete u Cydiu, sačekajmo da se upali, idete na Manage, znači evo ga tu, Manage, Sources, Edit, Add, i upišete sledeće, cydia.hackculo.us, sam dobro pisao. Vidite, cydia.hackculo.us, uglavnom, kliknete na Add Source, zašto sam ja to uradio, meni to neće ništa značiti, ali vama će pisat će vam verifikacija tih linkova i ovo bi trebalo da vam se pojavi. Znači, hackculo.us, uđete tu i ukoliko vam ovde piše, znači, AppSync za 4.0.5.0.3.1.3.2, znači da ste dobro radili. Uglavnom, instalirajte sledeće, AppSync za 5.0+. Da vam, znači, kada instalirate ovo, dobijate mogućnost da instalirate preko iTunesa aplikacije koje ste skinuli preko torrenta, to su ove piratske aplikacije, onda instalirate Hackulous Resources i Installous, što vam je najbitnije. Kako se ovo instalira? Evo, pokazat ću preko Installous. Uglavnom, kliknete na Installous 5, ovdje gde piše Menu Modify, vama će pisati Install. I kliknete vi Install pa Confirm i ovdje će vam pisati, bit će vam crn ekran i bela neka slova će prelaziti preko ekrana i dole će se nešto puniti. Uglavnom, kad se završi to, pisat će Respring Device, kliknete na Respring Device, odnosno da Restart, i trebalo bi da vam se pojavi ova ikonica, znači Installous. Kliknete na nju i sad, kako se skidaju te aplikacije? Kliknete na Search, ukucate na primer. Evo ovako, da vam pokažem prvo. Znači, na App Store-u aplikacija TuneIn Radio Pro košta $0.99. Odemo na Installous, pošto nećemo da skinemo tu za $0.99, ukucamo sledeće. TuneIn Radio Pro. Search. Sad da ga nađemo. Gde si, ajde, treba samo da se nađe, ajde ovako ću da stavim TuneIn Radio Pro, nadam se da ću ga naći sad lakše. O bože, što ga nema, TuneIn Radio, samo ću pisati tako. Da vidimo, verovatno će ga sad bude. Evo ga, TuneIn Radio Pro, strašno, neće ne, evo ga. Uglavnom, kliknemo na Download i sad, ovo kad kliknemo na download, da nam link do App Store aplikacije, ali isto da linkove sa piratskih sajta, dakle možete da skinete ovu aplikaciju. Znači, ja ću da idem na SendSpace, a možete na bilo koju od ovih. Idemo na SendSpace, ja sam navikao na SendSpace da idem, zato tako i radim. Upišete u ovaj kvadratić ove slova i brojeve, znači A, K, 5, ne K, ne L, K, 5, G, idemo na Done, Submit, evo, click here to start download from SendSpace i evo ga, aplikacija se skida. I sad, to skidanje će treba određeni vremenski period i ona kad se skine, ona će se odmah instalirati i pojavit će vam se, meni na primjer će se pojavi tu, ili negde po ekranu, nekom od ovih home screen ekrana koje ste vi napravili. Uglavnom, i to vam je otprilike to. Sad, ukoliko imate bilo koje pitanje i ukoliko imate neku nedoumicu oko toga
Ukoliko vam nešto nije jasno, slobodno napišite vaše pitanje u komentarima, a kliknite i na subscribe da vidite moje snimke koje ću izbacivati sledeće, a bit će ih, nadam se, dosta. Tako da to je to.